Moje ime je Ivan Kosogor, ja sam podcaster, youtuber i trenutno sam na doktorskim studijama. Sve što pričam na ovom kanalu vezano je za produktivnost, postavljanje ciljeva i neke korisne savete koje mogu pomoći da živite kvalitetnim životom. Barem se ja tako nadam. Ovaj video će biti malo drugačiji u odnosu na videa koje smo do sada snimili i kao što ste možda primetili ukoliko ste gledali neki od videa, radimo nešto što će biti eksperiment, ali u isto vreme tražim nešto što će biti praktično, što će biti korisno i što će napraviti jednu vrstu zajednice i jednu vrstu grupe koja može da računa jedne na druge, hajde da tako kažemo. U ovom videu odgovarat ću na vaša pitanja. Ja sam naravno prelistao ova pitanja, ali nisam se toliko bavio odgovorima, zato što želim da ovaj format bude što spontanije mogući. Tako da ćemo odmah krenuti sa pitanjima i ja neću pisati ko je postavio pitanje, zato što na neka pitanja piše burger 1, 2, 3, tako da svi znamo da to nije pravo ime osobe, tako da ćemo samo prolaziti kroz pitanja. Ovo pitanje mi možete postavljati svaki put kada otvorim tu opciju na Instagram storiju ili kada vas pozovem da mi postavite pitanje u komentarima na YouTube kanalu. Prvo pitanje je vezano za podcast i zato sam izabrao ovo pitanje da bude prvo. Kaže, koliko je teško biti uvek na nivou sagovornika i pratiti o čemu govori? Kako i koliko se pripremaš za svakog novog gosta? Mislim da to sve zavisi od podcastera do podcastera i o način na koji se ja pripremam je vrlo jednostavan. To je da mi samo treba da imamo jedan cilj, odnosno temu o kojoj ćemo pričati. I to je to. Ja kada dođem u Srbiju, nekada snimam dve ili tri epizode i ne mogu se pripremiti sa, ne znam, 15-20 pitanja unapred i tako dalje, niti je to način na koji ja vodim razgovore. Ono što se dogovorimo i svaki put kažem pre nego što pritisnemo dugme da se snima, jeste da nema psovanja, da nema politike i da nema ogovaranja. Isto tako dogovorimo se koja bi to neka okvirno tema mogla biti. Da li su to uverenja, da li je to roditeljstvo, da li je to obrazovanje, da li je to biznis, da li je to lična priča. I na osnovu toga ja pratim svoje sagovornike. Dakle, moj pristup samom podcastu jeste da ukoliko je neko sedi preko puta mene, taj neko zna mnogo više o nečemu o čemu mi pričamo. I moja ideja je da mu dam taj prostor. Moja ideja je da dok vodim razgovor postavljam pitanja koja će čak i mog sagovornika na neki način zaustaviti na sekund. To su mi omiljeni odgovori kad vidim da se napravi pauza. I kada ta pauza traje. I u početku mi je bilo to jako neprijatno zato što želiš da se održava razgovor. Međutim, s vremenom sam se navikao i naučio da je ta pauza od 10 sekundi koja meni u mojoj glavi traje kao da je 30 minuta zapravo ključna stvar za mog sagovornika da se fokusira i da pronađe prave reči. Isto tako i ja volim da dok pričam sa svojim prijateljima koja je neka važna tema, ja volim da napravim pauzu i da razmislim šta ću sledeće da kažem. Mislim da je to jako važno. Tako da moja priprema se zapravo svodi na to da ja istražim i pronađem pravu osobu sa kojom želim da razgovaram o temi za koju je ona relevantna. I to je cela filozofija. Naravno, kada pričam sa nekim lekarima, kada pričam o nekim stručnim stvarima, mi se dogovorimo nekada unapred za neko od pitanja. Međutim, tehnika koju često koristim, to je ono što sam naučio od Borisa Pohuleka, a to je tehnika ogledala. Kada nemam ideju šta bih mogao sledeće da pitam ili ne znam u kom pravcu uopšte može da krene razgovor, ja samo ponovim nekoliko poslednjih reči mog sagovornika i dam njemu mogućnost da ili ode dublje u temu koju smo krenuli ili da pronađe novi smer. I to je ono što zapravo meni daje uvek sigurnost da znam da je sve okej i da verujem da će naš razgovor otići u dobrom pravcu. Isto tako ono što se pokazuje jeste da što je duži razgovor, to je kvalitetniji razgovor. Jer u nekih prvih 60-90 minuta dešava se nešto što je uglavnom za ljude koji sednu i kada se upali kamera preko puta mene, uglavnom priča o onim stvarima koje su već naučili, koje su planirali, koje su pripremili. I nema ništa loše sa tim. Međutim, nakon sat i po vremena, otvara se neka nova dimenzija razgovora i neko novo poverenje, da tako kažem.
Tako da kada se pripremam za podcast i kada se pripremam za celu priču, ja idem sa tim poverenjem i uverenjem da će sve biti kako treba i da verujem svom sagovorniku. Zato i dobro istražujemo i dobro razmislim pre nego što pozovem bilo koga. Ovo je super pitanje. Ja inače mnogo volim da pričam o podcastu, tako da ova pitanja su uvek dobrodošla. Ćao Ivane, da li mi možeš dati neki savet u vezi pokretanja i vraćanja rutina posle i manje korišćenje telefona? Što se tiče samog telefona, snimio sam video prošle nedelje koji još uvek nismo objavili vezano za to i postoje neki fascinantni podaci o tome da ukoliko koristimo telefon nekih 5 sati dnevno, ispada da za 60 godina ćemo provesti 12 godina gledajući telefon. I mene taj podatak porazio, zamrzlo nekako. Kada sam to čuo, odmah sam krenuo da istražujem da vidim o čemu se tu radi. I cela tema, pozivam vas da pogledate taj video, bit će sigurno objavljen dok budete ovo gledali, ostavit ću link u opisu. I ono što se tu pojavilo kao ideja jeste da smo svi mi na neki način navučeni na telefon i ne primećujemo to više. I to je samo pitanje konteksta u kom mi živimo i sveta u kom mi živimo. I postavlja se pitanje i za mene kao roditelja. Ja vidim da Vuk, moja beba, misli da je telefon bitna stvar za nas. Jer mi stalno imamo telefon u sebe, stalno je tu, stalno se nešto dešava. Da li sam proverio vreme, da li sam proverio obaveštenja, da li sam proverio mail, da li sam uzeo da ga slikam, da li sam pozvao moje roditelje. Dakle, telefon je stalno tu. I ja nisam odrastao kao neko ko je smatrao da je telefon bitna stvar, ali sam odrastao kao neko ko je smatrao da je televizor bitna stvar. Tako da se samo iz jednog formata ekrana koji je stajao fiksiran i ona ogromna kutija, stari oni televizori, samo smo to smanjili i stavili u naš džep i poneli sa sobom. I sada se tu postavlja pitanje da li taj pritisak na roditelje koji danas ja recimo osjećam, da li je to pritisak koji su i moji roditelji imali ili se nije postavljalo pitanje da li treba da gledamo televizor po ceo dan kada smo na letnjem raspustu, da li je vikend ok, da upalim ujutro, sećam se na BN televiziji, mislim da se tako zove, zvala ili i dan danas možda, sećam se da sam gledao Yu-Gi-Oh, počinjalo je u 8.35, na primjer. I ja znam, u subotu ujutru nema škole, to je to. I danas se to isto dešava i vidimo sa telefonima. I mislim da se svest o tome menja i što se tiče tvojeg konkretnog pitanja, vraćanje rutine, nisam siguran koliko naglo treba prestati sa celom ovom pričom, ali mislim da treba da pronađemo stvari u kojima mi više uživamo. Da li je to priroda, da li je to kvalitetni razgovori, da li je to knjiga, da li je to šetnja. To su sve stvari koje smo na neki način zaboravili ili smo stavili, ok, idemo u šetnju, ali slušam neki podcast ili slušam nešto ili pričam s nekim preko telefona ili odemo na ručak pa smo svi na telefonima, slikam šta jedem i tako dalje. Nekako smo obesmislili sve one stvari u kojima smo uživali i sa napredovanjem tehnologije smo nekako doveli i usamljenost do nekog nivoa gde ja, na primjer, osjećam da je problem. Jer okruženi smo ljudima, ali osjećamo se kao da smo sami. Pa čekaj, da li se ja tako osjećam zato što je upravo taj kontekst, zato što je to prihvaćeno, zato što je to nešto što je, kako da kažem, zato što se to sviđa ljudima koji nas ne poznaju. Hajde da tako kažem. I vrlo, vrlo, vrlo oprezno pričam o ovoj temi zato što znam i sam i deo mog posla jeste da budem prisutan na društvenim mrežama. Deo mog posla jeste da pričam o ovim stvarima. Međutim, mi moramo da razumemo na koji način i koje poruke šaljemo ljudima i koja je naša odgovornost u celoj priči i kako možemo ne da disciplinujemo sebe, jer disciplina je u mom rečniku rat protiv sebe, ali da razumemo na koji način mi koristimo telefon i da li telefon ima kontrolu nad nama ili mi imamo kontrolu nad telefonom. To je verovatno i ključno pitanje od kog sve polazi i onda koje mi značenje dajemo svim obaveštenjima, svim porukama, svim mailovima, svim lajkovima,
svim komentarima, koje značenje to ima za nas, kako mi vrednujemo sebe na osnovu toga i kako te stvari utiču na to kako se mi osjećamo. I samo da počnemo od toga i da vidimo, ok, sada kada znam sve ovo, kako ja biram da se osjećam? Koliko ja dugo biram da se osjećam loše ukoliko je neko napisao loš komentar? Ili dobro ukoliko je neko napisao dobar komentar? I kako to, da li to reguliše moje unutrašnji svet i moje osjećanja? Ili ja to koristim kao jednu ili povratnu informaciju ili kao nešto što je samo deo nečega čime se ja bavim? U ovom slučaju ja pričam kao neko ko stvara sadržaj. Ali broj ljudi koji stvaraju sadržaj je mnogo manji u odnosu na broj ljudi koji konzumiraju sadržaj. I tu se upravo opet vraćam na tu odgovornost i na svest gde i ja sam tražim odgovor. I taj ceo video koji se zove Da li sam zavisnik od telefona, upravo nema odgovor. Ja nisam našao rešenje za to, ali sam se trudio da postavim neka pitanja i da obesmislim stvari koje radimo na telefonu. Od toga da samo zamislimo da nekome kažete u 2005. godini, u 2004. godini, znači 20 godina pre, da mu kažete, e, uzmi telefon i ceo dan gledaj saobraćajne nesreće ili kako je devojku ujeo aligator. Ili, mislim, to su uznemirujuće stvari koje mi konzumiramo i koje Instagram i društvene mreže, jer znaju da to tako funkcioniše, nam šalju. I to nam iskače. I to menja naše raspoloženje, naše odnose, naše spavanje, sve je podložno tome. I zato moramo više da pričamo o tome. Ovo je stvarno, stvarno sjajno pitanje. Znam da sam odgovorio na dva pitanja, rekao sam da su oba sjajna, ali zaista to mislim. Idemo na sledeće. Pitanje kaže, kako si izgradio stav pred kamerom, probio strah od javnog nastupa, knedle u grlu i slično? Ako si isti imao. Postoji uvek ta neka doza neprijatnosti pre nego što se uopšte odlučim da snimam o određenoj temi i kada sednem pred kamerom, ali postoji isto i taj osjećaj dužnosti o čemu ja često pričam i za mene je ovo misija. Ja to samo ne kažem eto tako ili ne, zato što zvuči super. Ja zaista to doživljam kao svoj posao, kao svoj poziv i kao svoju dužnost. I samim tim svestan sam uvek da postoji taj neki osjećaj, ja sad gledam u objektiv, pričam o nečemu, trudim se da pronađem najbolji način, da ne zakomplikujem i tako dalje. Međutim, isto tako postoji i ona druga strana, to je šta je najgore što može da se desi. Mogu da napravim grešku, da izgovorim nešto u pogrešnom padežu, pa samo ću da se vratim, da to kažem ponovo, da isečem i tako dalje. Ili ako je format ovog videa gde ako napravim grešku sve ok, nastavljamo dalje, zato što ovaj format prašta, sve tu sada postoji način na koji mi pristupamo kameri i javnom nastupu. Isto tako, pročitao sam knjige o komunikaciji, gledam ljude, gledam, volim TED govore da gledam, ako recimo tražim ideje kako da otvorim nešto, neki razgovor ili neko predavanje ili neki od ovih videa, ja recimo pustim nekada onaj trailer za film i vidim kako su oni započeli priču. Ili pustim neki TED govor i vidim, aha, ovo je zanimljivo. Ok. Dakle, možemo da nađemo inspiraciju u mnogim stvarima koje čak i nisu usko vezane za ovaj format koji ja sada snimam, ali može da se na neki način, po znacima navoda, da se pozajmi ideja, da se pozajmi princip, da se pozajmi način da započnemo. Mislim da je u stvari probio strah od javnog nastupa, mislim da je najteži početak, jer tu onda uvek postoji ona fleka na košulji. Da li krenuti sa tim... Ako imate fleku na košulji, treba da izađete pred ljude da govorite i sada kažete, ja se izvinjam, imam fleku, onda svi vide fleku. Tako isto ljudi koji izađu i kažu, ja se izvinjam, imam veliku tremu, onda svi odjednom, sve dalje što se kaže, zvuči kao da je rečeno kroz tremu. I zato ja nisam ljubitelj toga, više volim da ili započnem sa nekim, da uvedem u neku priču, zamislite, ili kako bi izgledalo, ili neka činjenica, kao što sam započeo ovo sa telefonom. Ako koristiš telefon 5 sati dnevno, u narednih 60 godina, to je 12 godina, ćeš provesti gledajući telefon. To je
to je informacija koja na trenutak učini da onaj koji sluša, ukoliko je zainteresovan za ovu temu, zaboravi sve ostalo što je radio i kaže, aha, čekaj, wow, 5 sati, daj da vidim koliko jako, aha, 3,5, ja sam blizu, šta, daj da čujem dalje. E, to je ideja. Sa jasnim planom, sa sigurnošću u to u šta pričamo, mislim da javni nastup može dobro da prođe. Međutim, opet kažem, postoje ljudi koji kod nas, Ivan Tomić, naš glumac, bio je gost u podcastu, uči ljude kako da pričaju, kako da se bave javnim nastupom i tako dalje, tako da to je tema za razmišljanje u smislu ukoliko već imate potrebe da naučite kako da pričate pred ljudima, da vodite prezentacije, da vodite govore i tako dalje, mislim da treba raditi na tome, da će uvek postojati ta tenzija. Ja sam odustao od ideje da neću da imam na neki način kao kako ću ovo sada kažem. To je prosto za mene prirodno i ja se ne borim protiv toga. Ono što često radim jeste da pred snimanje ovakvog videa odem da prošetam ili sedim napolju i gledam u ptice, u nebo. Samo da se ja malo umirim i da dozvolim sebi da, jer ovo je na neki način stres. Iako nema ljudi ispred mene, na neki način jeste stres. I onda ja dozvolim sebi da pre nego što uđem u ovu stresnu situaciju, da se smirim, da se odmorim. I ono što isto ja radim kada je u pitanju sve ovo, ja snimam bez velikog očekivanja. U smislu, možda ovaj video nikada neće izaći. I to je okej. Okay. Sasvim je okej okay da ja za 3 dana shvatim, aha, mogao sam ovo bolje, mogao sam možda ovako. I sve je to super, jer to je deo procesa snimanja dobrog videa ili deo procesa dobrog govora jeste da odustanemo od mnogih stvari koje smo hteli da kažemo. I treća stvar na koju se ja najviše oslanjam jeste taj intuitivni deo i poverenje da ću reći ono što treba da kažem u tom trenutku. Isto tako kad pogledam moje snimke pre 5 godina, 6 godina, malo me je sramota. I ako vas nije sramota kako ste pričali pre 5 ili 6 godina, onda niste napredovali, to sam negde pročitao. I to me na neki način i umirilo, kad gledam kao, wow, ne mogu da verujem da sam ja ovo ispričao. Međutim, jesam i danas to nikad ne bi izašlo, ali tad je izašlo i to je okej. Okay. I normalno je da postoji velika razlika, jaz između onoga što je bilo pre 5 godina i danas. Ok, idemo na sledeće pitanje. Kaže, kad vidim šta sve moji vršnjaci rade, pomislim, je li u meni problem? Kako se izboriti sa tim? E, ovo je nešto sa čim sam se ja borio i kuburio bukvalno godinama, do neke moje 25. godine. I metafora koja je meni pomogla jeste da zamislim da kao što u teretani postoje mnogo onih traka za trčanje. I sad neko šeta, neko trči, neko radi sprint, neko ide brzina 10.0, neko je na 5.6, na primjer. Tako je isto i u životu. Svi smo mi na nekoj svojoj traci za trčanje i nećemo svi trenirati svaki dan isto, nećemo svi ići istom brzinom i svako putuje onom brzinom koja mu prija. I savet koji bih ja voleo da sam dobio tada jeste da nije kasno i da nije sve gotovo. I sada se bližim, za 2 meseca ću napuniti 30 godina. Ja sam mislio da sam imao, da mi je život bio zabavan sa 20 godina. Ja tek sad vidim šta je prava zabava. I verujem da ću sa 40 godina imati potpuno drugačiju ideju o životu i nadam se da će biti tako. Tako da imaj poverenja u kojoj si fazi i pokušaj, jako je teško, i znam da svi pričaju o tome, ali pokušaj da razumeš da poređenje sa drugima nije konstruktivno, jer tvoji vršnjaci, moji vršnjaci, svi smo došli iz neke drugačije priče, iz nekih drugačijih uverenja. Ono što mi možemo da uradimo, pogotovo ako nas nešto uznemiri, kada vidimo da neko radi, a mi ne radimo, je da se zapitamo šta se tačno, koje je tačno značenje u meni, šta me to uznemirilo. Da li me uznemirilo to što
je ta osoba uspešna u nečemu ili me uznemirilo to što bih ja volio time da se bavim, ali nelagodno mi, imam strah, nisam siguran, ko sam ja da to radim. To su sva pitanja sa kojima svi mi se na neki način borimo i mučimo i prolazimo kroz razne procese i razne faze. E, cela ideja jeste da kada i ja primetim da me nešto uznemiri dan danas, a tiče se upoređivanja sa drugima, samo stanem i kažem čekaj. Šta je tačno ovde poziv za mene? Koja je tačno poruka ovde za mene? I baš sam danas razmišljao o tome da često kažemo, eto, neuspesi, greške, to su samo lekcije. Ali jesu lekcije, ali nakon nekog perioda. Normalno da neće biti prijatno kada napravimo grešku ili kada se osetimo da nismo dovoljno dobri ili da ništa ne radimo ili da smo lenji ili šta god je. Pa normalno je da će to biti odvratan osjećaj. Mislim, ajde da se ne pravimo kao, ja, pa to je lekcija. Kao, ne. Osjećam se bez veze. To je prvi korak ka rešenju toga, jeste da prihvatim da se osjećam bez veze. I da vidim šta je tačno učinilo da se osjećam bez veze. I šta je okidač i koliko često se ja osjećam bez veze. I koliko često se ja osjećam kao da ne pratim svoju generaciju. Ili da, i koji to tačno vršnjaci. Isto tako je jako važno. Da li se ja upoređujem sa ljudima iz perspektive, tražim pravu metaforu za ovo. Naprimjer, ako bih se ja sad uporedio sa, uzeću ekstreman primjer, sa Messijem i kažem, wow, vidi Messi, čoveče, ono, najbolji fudbaler na svetu. Ja nikad neću biti. Pa normalno da neću, zato što Messi od svoje 7. godine trenira 4 sata dnevno i ima poseban režim ishrane i nije išao na sve žurke i nije, i toliko odricanja i toliko svega i toliki pritisak i sve. Šta sam ja uradio da se uporedim i kažem, pa, vidiš, on ima rezultate, ja nemam. I isto tako, Messi je najbolji igrač, jedan od najboljih igrača na svetu, dugi niz godina, je li tako? Ali tek prošle godine, ili preprošle godine, je osvojio svetsko prvenstvo. I kada pogledamo tu posvećenost, i kada pogledamo taj rad, i kada shvatimo da mi već godinama pričamo, lako je njemu, on je najbolji, on je ovakav, on je onakav, ali on je, kako on kaže, ostvario svoj san prošle godine. To je 20 godina rada da se ostvari svoj san. Šta se danas dešava? Mi nešto probamo još jednom i onda kažemo, posle 2-3 meseca odustanem, sve sam probao. To sve sam probao je možda i najveći ubica svih snova, zato što mi prestanemo da tražimo druge načine. Tako da ovo je samo tema za razmišljanje, nisam siguran koliko jedan odgovor može da u jednoj rečenici da se napravi, ali definitivno poruka za tebe i za sve vas koji se tako osjećate, a i za mene, jer sam zaista prolazio kroz to na vrlo, vrlo jedan težak način, a to je da sam ja sam sebe stopirao i blokirao i bio sam u fazonu 25 godina, nemaš ideju šta hoćeš u životu, ko si, šta si, gde ćeš. I onda 3 meseca nakon mog rođendana smo, 25. rođendana smo pokrenuli podcast. I tu se sve nekako složilo. Nekako cela slika odjednom postala malko jasnija, pa onda još malkice i sada je vrlo, vrlo jasna. Tako da, znaj da nije kasno, znaj da nije ništa gotovo i samo eto ta metafora o traci za trčanje. I svako ide svojom brzinom, i svako trenira, i svako će biti, neko će ustati ujutru i neće se osjećati baš najbolje. I to je okej. Okay. I to je okej, okay. Svi imamo te dane. Tvoje top 3 knjige, odnosno 3 knjige koje bih ja preporučio. Prva je naravno 4 sporazuma, ja mnogo pričam o toj knjizi, to je knjiga koju redovno poklanjam. Druga knjiga koju sam skoro pročitao i koja, video sam naslov i pomislio sam, wow, naslov je super. Naslov se, hrišćanska je knjiga, zove se Šta bi Isus uradio. Knjiga je napisana davno, davno, davno. I ja kad sam pogledao naslov, pomislio, wow, kako je ovo dobro pitanje kao podsjetnik da svako ima u svakom trenutku, kao neka vrsta alata, ono, da li da uradim ovo, šta bi Isus uradio? Vrlo, vrlo zanimljivo. Međutim, kada sam počeo da čitam knjigu, nisam očekivao da je roman, u stvari je roman, ima i film snimljen po knjizi.
kad sam počeo čitam knjigu, onda sam dublje ulazio upravo u te odnose koji su ljudi imali sami sa sobom, te borbe unutrašnje koje svi mi imamo i o kojima retko pričamo. I kada se provuče kroz filter, ok, šta bi Isus uradio? Šta bi neko uradio ko poštuje pravila koja su nam data? Ko veruje? Ko želi dobro? Ko ne stavlja sebe na prvo mesto? I tu su mi mnoge ideje došle i mislim da je to knjiga koja treba da se čita jednom u godinu ili dve dana, čisto kao podsjetnik i čisto kao neka vrsta radionice na sebi, na rada na sebi. I treća knjiga, trenutno sam jako fokusiran na navike, tako da verovatno Atomske navike bi bila knjiga koju bih preporučio, zato što mislim da pogotovo sa lošim navikama imamo velikih izazova i velikih problema. Međutim, isto tako, danas je popularno pričati o rutinama. Uradi ovih 5 stvari, uradi ovih 10 stvari i život će ti biti bolji. Ne znam da li će biti bolji, ali definitivno treba da radimo i da pronađemo one alate koji će nam pomoći u datom trenutku. Jer nekada se probudim i jako sam srećan što sam se probudio, nekada se probudim i kažem, jao, kad bih samo mogao da spavam još 2 sata. I naravno da neće iste rutine i iste navike biti za oba slučaje. E, zato treba čitati i raditi i ova knjiga daje sistem koji je fleksibilan, koji može da se menja i mislim da je super, pogotovo za ljude koji su 15, 16 godina u 20 i može da bude jako, jako korisna. Pitanje je šta misliš o ovome, važnije je kako se osjećam na kraju dana, a ne na početku. Pa kažu i pojutru se dan poznaje, a i da je jutro pametnije od večeri. Tako da ukoliko na kraju dana odlaziš sa kritikom i sa neraspoloženjem u krevet ili sa nekim stresom, strahovima, anksioznošću, pitanjima koje te muče i tako dalje, ne znam da li je to dobro za sutradan, ali zanimljivo pitanje, filozofski na neki način, kako se osjećam na kraju dana, ne na početku. Možda je ovo pitanje i odgovornosti u smislu da mi možemo da izaberemo kako ćemo se osjećati. I jedan od videa koji planiram da snimim u budućnosti jeste kako mi reagujemo na ljutnju i na situacije i postoji sistem od nekoliko koraka. Jedan od koraka jeste da unapred odredim koliko ću biti ljut, jer onda obesmislimo celu situaciju na neki način. Tako da, zanimljivo. Ne znam, ne mogu da kažem složio bih se ili se ne bih složio sa ovim osjećanjem na kraju dana, ali mislim da je jako važno da posmatramo sebe i da posmatramo na koji način započinjemo dan i na koji način završavamo dan. I da prihvatimo, jer nekako ljutnja, tuga, sve te neke negativne emocije, po znacima navoda, loše emocije, odmah treba da ih rešavamo. Kao, šta ćeš sada? I jedan od podcasta koji želim da radim i baš tražim sagovornika za to jeste šta znači regulisanje emocija? Ja ne znam, ja nisam psihoterapeut, psiholog, ali šta znači regulisanje ljutnje? Mislim, da li to, znam da nije guranje po tepih, znam da nije, eto, izbaci sebe, viči na nekoga, šta god je način. Ali ne znam šta je, tako da kada pričamo o tim osjećanjima, hajde da ih postanemo svesni. Hajde da postanemo svesni poruka koje nam šalju i da ih ne menjamo odmah. Isto kao što se ne trudimo da sreću odmah. O, evo, sad sam presrećan, sad čekaj malo. Mislim, kod nas i postoji ono kada ti sve ide u životu, stavim 2 kamenčića. Ne znam da li je to dobro, ali vrlo, vrlo zanimljivo pitanje. Srbija ili Amerika za skladan život? Kada smo Ema i ja odlučili da pređemo da živimo u Ameriku, mi smo rekli, ok, idemo 6 meseci pa da vidimo kako ćemo se osjećati i tačno ćemo znati u tom periodu da li hoćemo da živimo u Americi ili hoćemo da živimo u Srbiji. Mislim da nemam podcast i da nisam pronašao taj deo sebe koji je vezan za Balkan i za Srbiju,
Mislim da bismo verovatno živeli u Americi, iako mi se trenutna situacija u Americi ne dopada u smislu roditeljstva i dece. Vrlo je teško da oba roditelja ne rade. I samim tim to znači da moraš da imaš nekoga da ti čuva dete ili da dete ide u obdanište, i to su neke stvari sa kojima smo i Ema i ja nismo baš za to, zato što smatramo da detetu treba mnogo pažnje i da je roditeljstvo treba da bude teško. Ako je lako roditeljstvo, nešto ne radimo kako treba. I jutro smo se probudili u 4 i onda je Vuki otišao da spava u 6 i nešto, i sad je malo pre se probudi iz njegove dremke. Ali naporno je, ali treba da bude naporno. Najlakše je dati mu tablet i iPad i televizor i šta god. Ali mi smo odlučili, čekaj, ajde da se posvetimo našem detetu. Naravno da je Ema preuzela mnogo veći deo toga, jer ja i radim i gomila nekih stvari. Trudim se da budem tu što više mogu. Toku noći ne, zato što je zainteresovan najviše za nju, ali ideja jeste da bit će teško. Neće biti lako. E, tako da je taj deo roditeljstva je možda i ključna stvar zašto se vraćamo za Srbiju, u smislu da smo nekoliko meseci ovde, pa nekoliko meseci dođemo u Srbiju. Ideja je da odrediš šta je tebi važno. Ukoliko želiš da izgradiš karijeru, ukoliko želiš da zaradiš novac, mislim da je Amerika logičan izbor. Mada danas mislim da je internet postao ono što je američki san bio 60-ih, 70-ih, to je internet postao sada. I ta nova ekonomija, digitalna ekonomija, snimit ću jedan ceo serijal od nekoliko videa koji objašnjavaju taj put i kako ja danas živim u Americi, a moj posao i podcast u Srbiji donosi novac u Srbiji, imam svoj posao u Americi. Dakle, postoji mogućnosti, svako treba da pronađe ono što jeste za njega i ono što nosi u sebi. I meni je najveći prioritet moje dete i moja porodica. I u Americi to trpi. U Srbiji to ne trpi. I zato je meni Srbija bolja, ali kada pričamo o tom nekom skladnom životu, kada pričamo o mogućnostima, mislim da je Amerika i dalje bolja, ali to ne znači da će dugo biti tako, i to isto zavisi od toga u kom si ti kontekstu i u kom si ti okruženju. Od kada smo krenuli da snimamo podcast, ja sam se okružio ljudima koji su mnogo pametni, sa kojima su razgovori svaki put drugačiji, gde nema glupih tema, gde nema, ne znam, nema to neke negativnosti koju možda osjećamo u nekim drugim krugovima. I samim tim je meni Srbija jako prijatna, zato što ja uživam da se vidim sa tim ljudima. Ja uživam u tome što radim. Kao što rekoh, ta dužnost i taj osjećaj poziva je za mene jako važan. I ono što se dešava i što primećujem kod sebe jeste da svaki put kada treba da dođemo, sada za neke 3 nedelje ćemo da putujemo za Srbiju i snimat ćemo 2 meseca i već se pravi raspored i kalendari i sve. I ja sam jako uzbuđen, osjećam se onako kao neko dete kada treba da ide na ekskurziju, pa ne možeš da zaspiš noć pre. Sad se bavim svim tim stvarima, zato što to mene zaista ispunjava. Tako da, svakako treba probati, ja mislim da svi treba da odu na Work and Travel program, to je za one koji možda ne znaju, kada ste na fakultetu možete da aplicirate i da odete 3 meseca da radite i plus mesec dana da putujete po Americi, da vidite, samo da vidite sistem. Svaki put pomislim to kada, čak i ovde kada šetam, i sad ovo je već 3. godina da smo ovde, Amerika deluje poznato nama zato što smo gledali filmove, gledali serije, vrlo smo uključeni u celu kulturu i nije toliko wow kao iznenađenje. Mislim da bi se više iznenadio sad da odem u Estoniju nego u Ameriku, zato što sam prosto odrastao gledajući te filmove. I mislim da je jako važno da vidimo, ja imam prijatelji koji su došli ovde i koji su se vratili i rekli nikad više neću da dođem u Ameriku. To nije za mene. Imam ljude koji su došli ovde i kao ne mogu da se zamislim da se vratim za Srbiju. Mi smo negde između. Ja kad dođem u Srbiju, malo nerviraju me neke stvari koje me ranije nisu nervirale, ali mi prije neke stvari koje ranije nisam primećivao. Isto tako i ovde. Jednostavno, moj život je potpuno drugačiji kada sam u Americi i potpuno drugačiji kada sam u Srbiji, tako da ja mislim da ja više navijam za Srbiju. Mislim da
u jednoj pesmi koju sam napisao, rekao sam, čovek je stvoren da živi tamo gde mu je koren, odnosno gde se rodio. To je pesma koju sam pisao upravo zato što mi je falila Srbija. Da, mislim da naginjemo ka Srbiji u ovom trenutku. Kako sada stvari stoje? Ovo će se možda promeniti, možda neće. Kaže, stvaraju li ti nekad teret stvari koje smo počeli da koristimo iz knjiga za bolji i uspešni život? Da. Puno. Kada kažem teret, mislim na to da ukoliko... I sad ovo ja pričam iz ugla nekog ko je kreativac, nekog ko ima potrebu da stvara sadržaj, nekog ko ima potrebu da deli svoje ideje i to je kod mene jako, jako jasno. Dakle, ja ne dovodim u pitanje zašto se ja sad osjećam. Ne, nego, aha, postoji nešto, hajde da snimim, hajde da napišem, hajde da kažem. Hajde da pričam da li će to biti Ema, da li će to biti kamera, da li će to biti neko od mojih prijatelja. Ili neko od sagovornika u podcastu. Neke teme smo izabrali eto, zato što se meni pričalo o tome. Mislim, vrlo je logično. Nekada pomislim, wow, kako je zanimljivo da sam ja plaćen da pričam o stvarima koje me zanimaju i da slušam ljude o stvarima koje me zanimaju. Nekako je to jako zanimljiv period mog života. Kada se vratimo sada na ovo pitanje, kada me knjige najviše opterete? Ako istražujem neku temu i samo upijam, usvajam, i osjećam se kao neki balon koji se napumpa i ukoliko to ne izbacim iz sebe, ukoliko to ne objasnim svojim rečima, ukoliko to ne primenim, ukoliko to ne pronađe svoju svrhu, optereti me. I ono što sam primetio da meni pomaže jeste da pišem beleške. Ja sada ne čitam knjige i ne gledam i ne slušam podcaste bez beleške. Dakle, osim ukoliko nije podcast o nekoj, ne znam, ja sada priči o vanzemaljcima, ukoliko sam naleteo na to, ili o piramidama, neću voditi beleške sada o piramidama. Ali to, zato što to nije tema mog istraživanja, ali moj rad i moje istraživanje se svodi na to kako da živimo kvalitetni život, kako da bolje razumemo sebe, kako da postavimo granice, kako da se ne opteretimo ovim stvarima. Mislim da dolazi do tog burnouta, odnosno do sagorevanja, tako što stvari samo uzimamo, a ne dajemo, ne stvaramo, ne koristimo ih, ne oblikujemo ih, ne pretvaramo ih u nešto što je naš pečat. Jer kada pričamo o ličnom razvoju, sve se svodi na nekoliko možda knjiga. Sve ostalo vrlo liči jedno na drugo. Međutim, poruka koja se čuje, iako je ideja ista, ali poruka je potpuno drugačija. I to možemo da primetimo i čak i kada pričamo sa ljudima i sada neko iz vašeg bliskog okruženja će da vam kaže, ej, nemoj da se nerviraš, naći ćeš posao, na primjer. Ali mi se jako nerviramo i to nas još više nervira što nam je neko rekao da se ne nerviramo. Međutim, onda neka ličnost, neki autoritet na nekoj radionici ili u nekoj knjizi napiše, nemoj da shvataš da je kraj sveta ukoliko nemaš posao i ti kažeš, wow. Ista je ideja, samo je drugačija poruka došla do tebe i to je to. Tako da, mislim da treba da postoji sistem, pogotovo ukoliko čitate dosta knjiga i ukoliko imate potrebu da radite na sebi, da treba da postoji sistem da se to primeni. Jer postoje ljudi koji idu iz radionice u radionicu, knjige, i svaki put im treba još jedan sertifikat, još jedna radionica, samo još ovo, i onda ću da budem. I onda ti ljudi su onako postanu pravi borci za tu pozitivnost, ali kroz zube pričaju. Kao da su ljuti. Tu se onda vidi da tu nema mnogo primjene. Da tu ima potrebe da se prikaže ta neka idealna slika, ali tu nema autentičnosti, nema... Znaš, nekad pričam sa ljudima i oni pričaju u nekom delu svog života. Da li je to karijera, da li je to ljubav. I ja se osjetim inspirisano tom pričom. A nekada mi neko priča, ja jedva čekam da pobegnem iz tog razgovora, nema života u tome. Ne postoji neka sigurnost, ne postoji... Nije to. Nije prava stvar. I to se vrlo osjeća. Ja nekada i pitam koga biste želi da čujete i onda dobijem neka imena. Ja lično nisam dobio poruku da je to zaista prava stvar, da je to istina. I deluje mi kao da... I onda...
to nije jednostavno tema za mene. I svakako da ti ljudi imaju svoje publike i sve ima, sve je to okej, okay. Ja ne osuđujem, ali jednostavno to nije za mene jer to nije kliknulo sa mnom, to se nije povezalo sa mnom na neki način. Tako da kada čitaš knjige, pronađi način ili slušaš podcast ili radiš na sebi, pronađi način kako ćeš da primeniš, ali da imaš dokaz da si to primenio. Pronađi svrhu tome. Nemoj da to bude samo pročitao sam knjigu, ja sam ranije čitao knjigu pa krenem da čitam, ne svidi mi se i onda moram da je završim. I onda u jednom trenutku sam pitao sebe, pa čekaj, za koga ja završavam ovu knjigu ako mi se ne dopada, ako mi ne prija. Što ja to radim? Da bih ja nekom rekao da sam pročitao 55 knjiga ove godine. Ako mi ne leži knjiga, to je to. Možda će da mi legne za 2 godine, za 10 godina, možda nikad. I to je sasvim okej. Okay. Prati svoje osjećaje. Idemo dalje. Kada dolaziš u Srbiju? Dolazim za 3,5 nedelje od danas. Danas je 7. mart. Tražim sledeće pitanje. Kako uvesti nove navike i kako prestati sa lošim? Ostavit ću link u opisu za video o atomskim navikama. Već sam spomenuo to knjigu u ovom videu, ali preispitati značenje, pronaći okidače za loše i dobre navike i povezati mnoštvo novih navika u jednu priču, u jedan identitet. Primer, kada krenete da trenirate, dakle, fokusirajte se samo na jednu stvar. O, možda je problem, imam manjak samopouzdanja, ok? Da li ideš u teretanu? Pa ne. Ok, i kreni u teretanu. Zašto? Kad kreneš u teretanu, prvo osjećaš se dobro. Osjećaš se malo više energije, neka promena. Možda će ti biti malo sramota u početku, ja sve to razumem, pogotovo koliko ne znaš. Pronađi trenera. Danas mnogo trenera ima. Možeš da pronađeš na YouTube-u, radi sa malim težinama, nemoj da se opterećuješ, niko ne gleda, svi gledaju teretani sebe. Kao to je onaj sindrom sportskog automobila. Kad neko vozi sportski automobil, ti ne kažeš, wow, kako je cool taj lik, ne kažeš kako dobar auto i kako bih ja volao sam ja u tom auto. Isto tako i u teretani. Niko ne gleda sa kojim vi težinama radite, svi gledaju sebe, svi se gledaju u ogledalo, svi su... I to je istina. Tako da, kreneš u teretanu i kažeš, ok, koja je još dobra navika proizilazi iz ovoga? Pa neću da pijem alkohol više, zato što kad treniram to anulira moj trening, jednostavno nije dobro za to. Počet ću malo zdravije da se hranim. Počet ću da u teretani ću pronaći nekoga sa kim ću da pričam o zdravim navikama. Aha, izgradit ću moje samopouzdanje tako što ću pričati sa ljudima, pa podelit ću neko moje iskustvo, slušat ću njih. Odjednom pripadat ću nekoj grupi. I onda se tu postavlja pitanje kada malo samo zađeš iz tog negativnog, iz tog mraka, iz tog crnila, kada nema samopouzdanja, jako je teško da se funkcioniše. I onda kažeš, ok, gde ja tačno nemam samopouzdanje? Sad znam, idem u teretanu, mogu da... Šta me tačno... Sprečava me možda da priđem devojci. Ok, ajde da vidim da li ja na pravom mestu pokušavam da priđem pravoj devojci. Jer možda klub nije najbolje mesto da se priđe devojci i da se ja više ne osjećam usamljeno i tako dalje. Možda treba da odem, ne znam, možda treba da se družim više sa mojim nekim prijateljima koji mogu da mi pomognu i da sad... Ali samo jedna stvar može da povuče kao neki domino efekat sve ostale stvari. I ono što je jako važno kada je u pitanju samopouzdanje, a mi svi imamo tu tendenciju, a to je da kada vidimo da nemamo samopouzdanje, mi odjednom nemamo samopouzdanja ni za što u našem životu. Ali to nije tako. Ali da vidim tačno da identifikujem, da pronađem tačno polje na kom ja nemam samopouzdanje. I da vidim da li je to, da li ja nemam samopouzdanje, sam probao pa nisam uspeo u tome, da li ja nemam samopouzdanje, mi je neko rekao da je to teško, ili ja nemam samopouzdanje zato što mi neko rekao da ja to ne znam. Ili sam čuo da je neko rekao da on nema samopouzdanje kada je to u pitanju i ja sam to prihvatio i kopirao kod sebe. I kad pronađem koji je izvor, dakle 4 stvari, da pronađem koji je izvor tačno za to određeno polje na kom ja nemam samopouzdanje, da vidim onda šta mogu da uradim. Koja je to jedna stvar koju mogu da uradim? Ali ja smatram da
zaista teretana može da povuče mnogo korisnih stvari. Za mene je to bila velika promena. Dakle, od odlaska u teretanu do nema više svakog vikenda da se popije koje pivo sa društvom i tako da. Ne, nema potrebe za tim. Ne moram da idem u jedan sat ujutru ili uveče da popijem pivo sa nekim. Ne, idemo na večeru, ne idemo u 10, zato što neću, mislim, ko je blizu 30 im zna kako je to. Ne idemo u 10 uveče, ne mogu da zaspim do pola 3 ujutru. Idemo na večeru u 6. I to je isto nešto što je Amerika promenila u mom načinu razmišljanja, to je kao nemoj kasno da se nalazimo, bre. Da se nađemo kao normalni ljudi. U 6, 7 uveče, to je okej. Okay. Ali ne pola 10, pola 11, ne. Prosto neki prioriteti, ako ste u 20-im, ja to razumem, mada bih ja i to tad promenio, kao što rekao, mislim da prava zabava počinje malo kasnije. To je moje mišljenje. Tako da, eto, možda nove navike i loše navike, prepoznati okidače, pronaći gde je greška i gledati kako mogu da zamenim. Jer tu je sad stvar izbora, jer mi biramo i loše i dobre navike na neki način. Mi biramo loše navike po znacima navoda tako što one rade. Zašto neko postane alkoholičar? Zato što mu alkohol radi za njega. Dajemo ono što mu je potrebno. Ali postoji drugi način da se, na neki način, kako se kaže, pobegne od realnosti. Možda ne treba da bežimo, možda treba da radimo. I tu se onda taj rad na sebi, radim na sebi tako što čitam knjige, pa čekaj, ajde da zapravo... Knjige su samo ulaz u celu priču. Knjiga je samo prepoznavanje. Knjiga je samo potvrda tog osjećaja da nešto nije okej. Okay, nešto nije u redu. Hajde da odem na terapiju. Hajde da odem na neku radionicu. Hajde da uradim neki pravi korak. Eto, to je možda odgovor na to pitanje. I hajde da nađemo još jedno pitanje. Kako da imamo hrabrosti da se odvažimo za neke odluke koje naša okolina ne prihvata? I ovo je super pitanje, mislim da je vrlo univerzalno, mislim da je da može da se vidi na u svim fazama života, bez obzira da li imate 3 godine ili 33 ili 13 ili 73. Ja sada gledam moju baku nekada, ja kažem, bako, bre, pa kao dete se ponaša. I to je okej. Tako da, sve dok smo mi u skladu i u miru sa našom odlukom, i dok mi, to su neke ekološke odluke, moram da ih stavim u taj okvir, dok mi ne ugrožavamo našu okolinu, sve je okej. Okay. Jer šta se dešava kada naša okolina ne prihvata odluke? To uglavnom ide ili iz straha ili iz nerazumevanja. Ja kada sam pokrenuo YouTube kanal, meni, sad uzimam primjer moje bake, ali to se stvarno desilo, meni je baka rekla, jao, pa dobro, mi sad radimo 2 godine već podcast i to polako počinje, nema tu još uvek neke zarade, ja još uvek radim drugi posao, ali nisam zaposlen za stalno, nisam u nekoj firmi i tako dalje, imam sad fakultet bankarski i moja baka smatra da ja treba da radim u banci. I ona meni kaže, pa jao, Iki, kaže, kad ćeš bre u banku neko da odeš, da počneš da radiš, da uzmeš košulju, da... Ja kažem, nije to za mene. I njen strah, ja znam da se ona brine za mene sad, zato što me voli, ne zato što ona sad želi da se ja... Jer za mene je raditi u banci da se ja zarobim na neki način. Ja sad... Njena želja nije da se ja zarobim, njena želja je da ja budem srećen, ali ne može da vidi isto. Dajte ljudima u svom okruženju, u svojoj okolini priliku da vide to, ali oni će da vide samo onda kad je vama kompletno jasno i kada vi vidite. Tatjana Vojtehovski u podcastu to sjajno rekla, kaže, mi očekujemo da nas drugi ljudi podrže kada mi ne podržavamo sebe. I to je ključna rečenica, zato što mi ne možemo da očekujemo da naša okolina prihvati odluke sve dok mi sumnjamo u te odluke. Jer šta se dešava? Normalno je da neće svi da vide isto što i mi vidimo. Mislim, prosto svi smo drugačiji. Ali kada mi istrajemo, kada smo mi dovoljno posvećeni, kada mi radimo na tome i kada se desi neki veliki rezultat,
ta ista okolina onda kaže, znaš šta, pa svi su bre gledali kao da je lud, a on je, vidi, ništa nije moglo da ga zaustavi. Onda oni prepoznaju tu silu. A postoji sila između onoga što mi treba da radimo i onoga u čemu smo dobri. Odnosno, između naših talenata, iz našeg potencijala i naših želja. Postoji sila. I kada mi ne sumnjamo u tu silu, to drugi ljudi vide. Da li će to vidjeti odmah ili im je potreban neki opipljiv dokaz, to sve zavisi od drugih ljudi, ali to nije u našoj kontroli. U našoj kontroli jeste da mi budemo u skladu sa tom odlukom, da mi budemo svesni i da mi ne ugrožavamo nekoga. Ili ukoliko pak ugrožavamo na neki način koji je van naše kontrole, onda idemo u razumevanje, onda idemo u objašnjenje, onda idemo u, ej, znam da ti je teško da prihvatiš ovo, znam da ti nije jasno zašto, ali pogledaj samo iz moje perspektive na sekund. I ukoliko ti i dalje to nema smisla, i to je okej. Okay. Ali samo na sekund. Znam šta radim. Ili veruj u mene. To je možda jedan od najboljih poklona koji sam dobio od mojih roditelja. Jeste to što su verovali u mene. Vrlo onako vokalno, vrlo jasno, vrlo mi je ta poruka od uvek bila, ja krećem nešto da radim, to njima ne znaju, ne razumeju. YouTube, nisam ni ja razumeo YouTube pre nego što sam krenuo, ali zamislite koliko tek moji roditelji nisu razumeli YouTube. I bilo je ok. Verujemo da znaš šta radiš. Ja kažem, ja nemam pojma šta radim. Zvarno ne znam, ali imam neku ideju, imam neki osjećaj. Ok, verujemo. Imam poverenja da ti to mo... I to je za mene bilo... Ako nešto, jednu stvar hoću da naučim moju decu sutra, to je to. Ja imam poverenje. I to je cijela filozofija. Nadam se da ovo je poslednje pitanje. Nije bilo toliko pitanja i trudio sam se da izaberem ona koja na neki način mogu da sklope neku celinu za ovaj video. Ovo je novi format i očekujem da će u budućnosti biti mnogo više pitanja i želim da vas pozovem da pratite. Ostavit ću sve linkove o kojima sam pričao u opisu i pišite mi u komentaru da li imate neke ideje, neke odgovore na ovo sve što sam rekao, neke vaše zaključke, zamerke, šta god. Kao što rekoh, želim da napravimo jednu vrstu zajednice. Ja stalno zamišljam kako su ljudi pre nekoliko stotina godina sedeli ispred vatre i pričali i delili svoje mudrosti, delili svoje brige, svoje razmišljanja, svoje ideje. I to bih voleo da stvorim. Mislim da je internet ta vatra. Mislim da je YouTube ta vatra trenutno i da možemo da stvorimo. Naravno da će tu biti, da nije isto, ali koliko toliko možemo da na neki način tu digitalnu vatru napravimo i da se okupimo i da svi pričamo. Imam nove ideje, nove projekte koje želim da realizujem i koji će verovatno biti u 2025. godini, ali ovo su neki početak i ovo je neki uvod u celu priču. Hvala vam što pratite, ukoliko vam je ovo bilo korisno, uzmite u obzir da se prijavite na YouTube kanal, pogledajte i neke druge videe na teme koje su vama zanimljive i naravno podcast je tu svakog petka u 8 časova. Hvala vam zaista na podršci, hvala vam na ovim pitanjima i kao što rekoh, mi svi zajedno pravimo sadržaj na ovom YouTube kanalu kao i na podcastu, tako da hvala vam što ste tu.